Zlatna medalja sa dekantera Stella Noir. Savršen spoj Cabernet Sauvignona, Cabernet Frana, Merloa i Prokupca. Vinarija Jovac. Hoću? Neću. Ali kako biste razvijali svoj ukus, nikada ne recite neću. Posebno kada je u pitanju Velika Morava sa dva zlata na međunarodnim takmičenjima. Vinarija Chateau Prince. Tu gdje je priroda velikodušna. Tu gdje je naše prostranstvo. Tu gdje su naši ljudi svojim rukama u zlatnom danu od naših maslina. Zajedno stvaramo tečno zlato sa Ćemovskog polja. Plantaže, ekstra djevičansko hladno cijeđeno maslinovo ulje. Grašac, novo vino vinarije Veritas Ćuković, Sremski Karlovci. Kada se priroda i vinograd uvuku pod kožu, onda je to izbor koji nas prati kroz život. Jelena Burmuđija je svoju profesiju vinogradarke i enologa izabrala još odavno, a nedavno je napravila još jedan logičan korak u svom životu. Kada je pravo vreme da neko ko se godinama bavi proizvodnjom vina za druge vinarije, pokrene i sopstvenu? Pitali smo našu sagovornicu. Pravo vreme je, da sad kažem filozofski, kad je pravo vreme, jel? Uvek za sve u životu je onaj trenutak kad se nešto događa, pravi trenutak. Marko i ja smo posadili u stvari prve vinograde 2006. Marko je to suprug samo. Moj suprug, jesno. Smo posadili 2016. godine i od tada, eto, kreće u stvari naša vinogradarska priča, a sad evo napokon i vinarska. Da li je teško? Šta pomisliš svakog jutra kad se probudiš? Da li pomisliš šta mi je sve ovo trebalo? Ne. Ne. Ujutru kad se probudim, najpre pogledam vremensku prognozu, kao verovatno i svi koji se bave poljoprivredom. A da mi je teško, nije mi teško. Mislim, jeste generalno teško i puno ulaganja i premalo vremena, ali kad se nešto jako želi i voli, onda nema greške. Da li si ikad imala omiljene sorte i koje su, i da li si te sorte posadila? Da. U početku su mi omiljene sorte bile Sauvignon Blanc i Pinot Noir. Te sorte nismo posadili jer smo od početka imali ideju da se bavimo isključivo autohtonim sortama. Sada, ako gledam autohtone sorte, najomiljenija mi je verovatno Probus, ali od belih sorti Sremska zelenika. Da, to je isto sorta koja nema tako puno ovde na Fruškoj Gori, generalno nigde, tako? Da. I da li je u stvari to pravac neki da izabereš nešto što nema puno, da možeš na neki način da se izdvojiš? Ne gledam na taj način izdvajanja, ali mislim da je definitivno budućnost srpskog vinarstva u autohtonim sortama. I ovde danas na Vinskom parku ljudi će naravno moći da probaju sva vaša vina, ali ja moram da pomenem još nešto, vi ste se opredelili i za organsku proizvodnju, je li tako? Yes. Zašto? Od početka nam je takođe to bilo u cilju, zato smo i izabrali srpske novostvorene sorte, jer su one i pravljene u stvari s tom namerom da se rade organski. Pored toga što ljudi traže sve više organske proizvode i organsko vino, prirodno vino. Nama je također, imamo visoku ekološku, da kažem, svest. Tako da smo od početka krenuli, nije bila organska, ali je bila, da kažem, neka integralna proizvodnja. I 2022. smo krenuli u zvaničnu konverziju
na organsku proizvodnju. Naše ove sorte koje mi imamo u zasadu se ne rade toliko masovno jel, u organskoj proizvodnji i na prirodan način. Tako da u principu svi znamo ta vina kako izgledaju kad su konvencionalno napravljena sa svim tehnološkim jel, tim postupcima, ali mi smo prvi u principu koji su na primjer silu krenuli da rade na prirodan način. Tako da se ona totalno razlikuje od ovih konvencionalnih i svake godine je drugačija, mislim moramo da tražimo i moment berbe i maceracija, da li će biti, neće biti, koliko će dugo traje, tako da sve to još uvek onako. A taj tvoj organski put, da ga tako nazovemo, znači da li ti otprilike imaš neku viziju kako bi on trebalo da izgleda i gde u stvari želiš da dođeš? Hoćeš li možda otići u biodinamiku ili ne? Biodinamikom ne verujem da ćemo se baviti, zadržat ćemo se na organskoj proizvodnji, a što se tiče vina, cilj nam je eto, da domaću publiku što više upoznamo i sa organskom proizvodnjom, sa našim sortama, sa prirodnim vinima i ako bude sve u redu, da malo izađemo i u svet. Šta bi ti kao žena koja je već neko vreme u vinarstvu i evo smogla je hrabrosti da otvori svoju vinariju, šta bi preporučila drugim ženama, pošto je sve više žena u vinarstvu Srbije? Jes, sve više žena se bavi tehnologijom vina i ako se predomišljaju i ti malo, mislim da ne treba, samo treba da budu hrabre i da zakorače eto, i u taj svet. Danas na Vinskom parku u Sremskoj Mitrovici, uprkos vrelini, žitelji ovog grada nisu odoleli da prošetaju centrom i otkriju do sada najbogatiji izbor vina na ovoj manifestaciji. Mi ćemo u narednim minutima pokušati da vam predstavimo kratak, ali zanimljiv izbor domaćih vinara i vina na ovom događaju. Vinarija Gamanović iz Kladova prvi put je učestvovala na Vinskom parku, gde su posetioci mogli da se upoznaju sa mladom vinarijom iz istočne Srbije i probaju njena vina. Iako mlada vinarija već ima iza sebe nekoliko medalja sa vinskih takmičenja, a između ostalog proizvodi grašac, vinski simbol Fruške Gore, međutim ovog puta potekao iz vinograda pored Kladova. Imamo ga oko 30 hektara, dosta velika količina je u opticaju. Pripremamo se polako sada i za berbu. Berba će za nekih 5-6 dana, tu do 5. septembra će krenuti. Inače, godina je bila izuzetno teška, zahtevna, ali smo mukotrpno uspeli da sačuvamo kompletan rod i bit će to sve okej ove godine, da. Ali ovaj grašac je još po nečemu važan za vinariju Gamanović. Jeste, grašac nam je inače naše vino broj 1 iz našeg podruma. Pre mjesec i pol dana je dobio zlatnu medalju sa 90 poena na Balkan International Wine Competition. Inače je bio među 3 najbolje ocenjena grašca iz Srbije. Pored toga u Kutjevu je isto dobio srebrnu medalju sa 89 poena. Također je bio među 20 najbolje ocenjenih grašaca, bilo jedno 7-8 zemalja učesnica, tako da od 250 uzoraka naš grašac je bio među 20 najbolje ocenjenih. Danas smo u Vinskom parku u Sremskoj Mitrovici. Da li su ljudi odavde iz ovog kraja zainteresovani za vina iz Negotinske krajine? To ćemo tek da vidimo. Prvi put smo u Mitrovici. Ovom prilikom hoću da se zahvalim organizatorima što su nas pozvali. Sviđa nam se koncept, jako je lepo organizovano. Tako da vidjet ćemo, nadamo se da će se svideti i u ovom kraju naša vina. Da, posebno grašac, zato što grašac su ovde pogotovo, i navikli. Da, zato što ga najviše ima na Fruškoj Gori, tako je ovde u Vojvodini. Ovaj naš grašac iz Kladova je malo drugačiji, zbog drugačije teroar, tako da vidjet ćemo, uporedit ćemo. Drugo vino je Merlot. Drugo vino, njega nismo do sad predstavljali, to je Merlot, berba 2020. 15 mjeseci odležavao u srpskom hrastu i oko godinu dana u boci. Nismo ga još ocenjivali, planiramo da pošaljemo da vidimo kako je, ali su potrošači izuzetno zadovoljni za sad. Pošto imate restoran, imate iskustva i vidite, možete da procenite šta je najinteresantnije. U restoranu konkretno najviše se pije grašac i bela tamjanika.
Eto, ipak i Grašac i u Kladova, ne samo pa, ovde. Da, čuju za njega, svi hoće da probaju, onda im se svidi i onda tako probaju u restoranu, pa kupe u podrumu i tako se sve to nagrada kreće. Ipak puno znači. Naravno, naravno. Da. To je neki dokaz kvaliteta. Još jedna vinska dama danas je u Vinskom parku u Sremskoj Mitrovici predstavila vina koja se proizvode u vinariji Šijački u Banoštoru. Podneblje koje je oduvek prijalo vinovoj lozi inspirisalo je generacija da se bavi vinarstvom, a danas smo želeli da čujemo priču o vinu koje nosi Ivanin lični pečat. Kada se rodite u jednoj vinarskoj sremačkoj porodici, gde je oduvek vino bilo deljeno na belo i crveno, pri čemu je belo vino bilo nešto što se u kući pije, a crveno se ima eto za goste. I odlučite se da se dokažete na jedan drugačiji način da proizvedete roze. Nemojte da se začudite ako ta ideja ne bude prihvaćena. Ja sam imala tu sreću da sam ja morala da prodajem grožđe i da sam se odlučila da umesto da prodajem muskat hamburg na pijaci, od njega proizvedem roze. Taj roze je vrlo brzo našao jako puno simpatija i posle 3 godine velikog uspeha muskat hamburg rozea dobila sam dozvolu da i od Cabernet Sauvignona napravim jedan roze. Upravo je roze Ivana, roze od Cabernet Sauvignona. U tom momentu meni bila moja diploma kućna i moje priznanje kućno i dozvola da proizvedem vino kako ja želim. Tada je bilo pravilo da se svako vino pre puštanja u promet mora predstaviti, da kažemo, Ministarstvo poljoprivrede kompletnom ličnom kartom koja je uključivala izgled, etikete i čitav elaborat o tome šta je zapravo ime vina, gde smo morali da napišemo da Ivana nije bila nikakva istorijska ličnost i da sam to upravo ja. S tim da Ivana, kao ja, u tom momentu nije znala ništa za tu ideju. Moj otac i moj brat su prijavili vino kao roze Ivana, upravo kao neki vid priznanja mog dosadašnjeg rada. Kada gosti probaju ovaj roze u vinariji, kad imam mogućnost da im predstavim, naravno da sam ponosna i da sam srećna zbog toga što mogu da predstavim svoja vina, pogotovo nešto što je bila moja ideja od početka do kraja, od izbora sorte do izbora etikete. Ali je malo neobično kada u restoranu poručite roze Ivana i stigne vam račun na kome stoji koja je cena za Ivanu, jeli? Međutim, to su neke slatke muke nas, proizvođača vina. Kada posmatramo ovo vreme i ovu vrućinu, ovaj roze bi bio jedan pravi izbor, budući da je više onako provansalskog stila, da je lagan, laganog tela, svežih kiselina, izuzetno voćnih nota, neke maline, jagode sa malo začinskih nota u završnici. Kada ga dobro ohladite, mislim da pobeđuje apsolutno svaku vrućinu. A malo pre si pomenula da nije bila nikakva istorijska ličnost. Međutim, ko zna jednog dana? Ko zna, da, možda će se jednog dana pričati o tome kako je Ivana promenila istoriju srpskih vina u smislu velikog interesovanja upravo prema rozevinama. Na kratko ćemo otići u vinariju u Šumadiju, a zatim se vratiti na jednu od najposećenijih vinskih manifestacija u našoj zemlji. Vinarija Šato Princ iz Lipovca, pored Topole, je jedna od mlađih na srpskoj vinskoj pozornici. Mlada, ali sa jasnim ciljem razvoja, koji je omogućio da već na samom početku postigne značajne uspehe na vinskim ocenjivanjima. Maša Blagojević, predstavnik najmlađe generacije, sledeći emocije, ali i želju kakva vina želi da proizvodi, izabrala je francuski naziv. Chateau Prince. Iskreno da vam kažem, razmišljali smo dugo kako bi dali naziv
vinariji, hteli smo da bude drugačije od drugih vinarija, jer po prezimenu Blagojević već imamo našu malu porodičnu vinariju Blagojević. I onda, pošto vinogradi onako malo podsjećaju na Provansu i stvarno je pogled nestvaran, onda smo odlučili da nazovemo Chateau Prince. To je negde malo bila i moja i tatina ideja, jer ja sam dugo godina živela u Francuskoj i nekako me onako vuklo me da bude neki francuski naziv. Moj život u Francuskoj, tamo sam imala prilike zaista da probam izvanredna vina. A sama moja ljubav prema vinima i vinogradima je od malih nogu. I stvarno sam od uvek volela vinograde i vina i uvek me je to negde i zanimalo. I onda je ovo samo onako jedan još stepenik više i uspeh. I zaista uživam u pravljenju vina i u berbi i u celom tom procesu od same berbe pa do samog flaširanja. Šta ti kao žena možeš da ponudiš u stvari, jer obično se kaže da se razlikuju te emocije koje žene i muškarci prenose u vinu? Pa, iskreno da vam kažem, naša vina, evo kad pogledate, dobra vila, magija, velika, ja kao žena, čini mi se onako, i emotivna sam, i stvarno, svako svoje vino, onako, baš, svako sam prisvojila. Ne mogu da izdvojim ni nekog favorita, a opet i sva vina su nam onako i nežna i imaju neki svoj balans i kiselina i šećera. Čini mi se onako kao da je žena. Kao da je žena pravila, iako je enolog muškarac. Iako je enolog muškarac, ali onako ima neke svoje momente kao i svaka žena. Vinograd i vinarije Chateau Prince su zasađeni na 23 hektara i za sada je to, po rečima moje sagovornice, dovoljno. Njihova vina su prepoznatljiva na tržištu, a skoro sva su donela neko priznanje sa domaćih i internacionalnih takmičenja, što je još veći podstrek za dalji rad. Mi smo na tržištu tek 2 godine. I za nas je svako ovo zlato veliki uspeh. Naravno. I meni kao ženi mladoj koja se našla u ovom vinskom svetu puno muškaraca, zaista veliki vetar u leđa i nekako mi još više daje snage da nastavim ovim, da se bavim i da se trudimo da pravimo što bolja vina. Inače, vinarija je otvorena i za posete, samo uz zakazivanje, a sve informacije mogu da se pronađu na njihovom sajtu winerychateauprince.rs. Na vinskom parku u Sremskoj Mitrovici redovno se pojavljuje i vinarija MCC iz Erdevika, koja proizvodi vina na organski način. Vinariju je osnovao Don McCulloch iz Škotske, a danas smo izabrali da vam predstavimo crvenu kupažu, jedinstvenu po mnogo čemu. Ovo što ja držim u ruci, retko ko drži danas u ruci. U Srbiji uopšte ne drži. U pitanju je jedna kupaža koja je malo uvrnuta, malo drugačija totalno od drugih. A kupaža je Merlot, koji je jako poznat, i Malbec, koji je manje poznat, ali je u svetu vrlo cenjena sorta grožđa, onda i vina. Dakle, Malbec, koji više ne postoji u Bordeauxu, inače je sorta iz Bordeauxa, otišao je za Čile, Argentinu i tako dalje. Danas u Srbiji ima možda još 2 vinarije koje gaje ovu sortu. Mi smo je među prvima ovde doneli, jer smo osetili da će da se izmesti iz Evrope, tako da je ovo čarobna formula i vino je stvarno naš adut što se tiče crvenih vina. Mada, kupaža nam je dobila nagrade, pobrala je nagrade na dekanteru u Londonu, ali sada očekujemo da će Merlot Malbec da bude favorit opasan. Da.
Posebno je zanimljivo što je ovo i organsko vino, to je rađeno je na organski način. Ovo je ekskluzivno, moram da vam kažem, ali ekskluzivno, nije da je marketing, nije da se hvalim, ali gospodin Don je mnogo uložio ljubavi u proizvodnju vina, tako da se to najzad valorizuje na pravi način. I mi ćemo ući u vrlo uzak krug, svetski krug vinarija, koje će imati sertifikat organske biodinamične vinarije. Znači, sve je rešeno, dobili smo informaciju da smo dobili biodinamiku i očekujemo sertifikat svaki dan. Izabrao je Srbiju, izabrao je ne slučajno Erdevik, ne slučajno. Gledao je tu liniju od Bordova, između, znači, Šida i Loka. I onda je pitao svoju ljubav Seku. Seko, koje tu mesto ima još? Ima Erdevik. Ajmo u Erdevik. I tu je kupio zemlju i tu je počeo proizvodnju. Ovo vino ima kvalitet pre svega zbog recidiva, zbog posledica. A posledice su kada popijete dve butele ovog vina i kada ujutro ustanete, vi nemate glavobolju. Dobijate adrenalin koji nije normalan. Vi biste da trčite, vi biste da radite nešto. Prema tome, to je iz njegovih usta priča i to je tačno. U jednoj emisiji nije moguće ispričati sve što je na licu mesta moglo da se vidi i okusi, ali ovo izdanje Vinskog parka, osim sve većeg broja vinarija koje na njemu učestvuju, donelo još neke novine. Šesti put Mitrovački gradski park se pretvara u Vinski park, najveći vinski događaj otvorenog tipa, dakle na otvorenom prostoru u našoj zemlji. I to nisu neke naše reči hvale, nego je dovoljno da se osvrnemo iza sebe i da vidimo da je to zaista činjenično stanje. Preko 100 vinarija, preko iz zemlje, iz regiona, preko 20 malih proizvođača hrane sa svojim autentičnim proizvodima. Evo i ove godine su privukli i okupili u našem gradskom parku veliki broj posetilaca, nekoliko hiljada ljubitelja vina. I benefiti i efekti jedne ovakve manifestacije su zaista višestruki. Pre svega ostvaruje se jedan opšti cilj, a to je unapređenje razvoja vinarstva i vinogradarstva u našem gradu, jer naš Sremska Mitrovica, naš grad je tipični predstavnik svinjskog Srema, ali ogroman potencijal za razvoj vinarstva i uopšte vinskog turizma i otuda ideja samo 10 fruškogorskih sela, a svega 3 registrovane vinarije na teritoriji Sremske Mitrovice, ali to ukazuje na jedan ogroman potencijal za razvoj ove oblasti turizma i iz toga se javila potreba za jednom od ovakvih manifestacije. Ona naravno doprinosi unapređenju razvoja turizma, indirektno i razvoju privrede Sremske Mitrovice. Pre nekoliko godina započeli smo jednu zanimljivu priču sa idejom da jedna od zemalja bude gost festivala. Najpre je to bio Portugal, potom Sjedinjene Američke Države, prošle godine Gruzija. Evo, sa tom praksom smo nastavili i ove godine. Odlučili smo se za Republiku Sloveniju. Slovenija je inače poznata po razvijenom i vinarstvu, i vinogradarstvu, i vinskom turizmu. Ove godine imali smo jednu novinu u okviru manifestacije, to je škola vina. Ovde na terasi turističkog infocentra Marija Bojović, naš renomirani somelijer u vinskom svetu, poznatija kao Marija Vinarija, održala je jedno zanimljivo predavanje, stručno predavanje, gde je 40 polaznika upoznato iz Sremske Mitrovice, upoznato sa i to su mahom žene, koliko sam mogao da primetim. Kakva je situacija sa vinarijama? Čini mi se da ove godine ima i više žena koje predstavljaju vinarije. Pa koliko sam ja mogao da primetim, više od 50% izlagača su upravo preduzetnice koje se bave ovom vrstom delatnošću, ali što mogu još da primetim, da dosta ženske populacije ima među posetiocima. Tako da možemo zaključiti da su žene te koje više uživaju u ispijanju vina. Žene osvajaju vinski svet. Jeste, upravo tako. U narednoj emisiji imat ćete priliku da se upoznate sa još nekim zanimljivim pričama na ovoj manifestaciji, a naša topla preporuka je da sledeće godine unapred planirate kraj avgusta za posetu ovom vinsko-gastronomskom događaju.